gledam staru majku. Poruke stižu sa svih strana. Idi, putuj, poduj. Idi, idi, putuj. Odlazim, odlazim. Putuje na faku. Ja vola se. Sve mi bre zabrani ste u rođenoj kući. Odlazim. I like to be in America. Okay, by me in America. Prokleta je Amerika. Dođa vola samo. Samo ti putuj daleko. Nebo je palo, a Srbi hrle da krenu. Odlazim ti, majko. I svuda gdje je srpska duša koja, tamo je meni otačbina moja, moj dom i moje rođeno ognjište. Dragi prijatelji, poštovani neprijatelji, opet se vraćamo na životna problema, kako živjeti i kako umreti. Ali danas bih htio isto da pričam, apropo te pesme, dve vrste ljudi, pobednici i gubitnici. U našem duboko podeljenom društvu, ko je pobednik, ko je gubitnik? Jel ovaj što ima mandat na duži period vremena ili ovi što su u poziciji i nisu saučesnici nekih stvari koje se dešavaju nama ispred očiju. A ono što je dobro da svake godine uvek, i što je onaj Matija Bećković rekao, ćeraćemo se, a mi ovdje imamo svake godine jeli novi izbor. A čini se da je sljedeće godine najupečatljiviji i najbolji izbor, kako kažu, bojkot. Ne znamo ko je taj, šta nosi, šta donosi, šta odnosi i čini se da je tu sad igra reči šta je to pobjeda. Da li je pobjeda bojkot, da li je pobjeda tako što Vučić će ostati i dalje da vlada, a opozicija će morati da čeka je li taj opet ćeranje na neki novi izbor, da li su to za godinu, dve, kada predsjednički i tako dalje. Ali, ja bih pre svega želeo da uputim puno pozdrava novom optimizmu koji neminovno mora da se stvori u Srbiji i novi optimizam je isto jedna serija intelektualnog razgovaranja za sve one ljude koji su spremni da svoje uverenje otvore i da promene ako uzmu lepo da se preispitaju i da preispitaju autoritet kojim daje i nudi neka određena rješenja. Lepo je bilo videti taj serijal koji se desio u Šapcu i koji se desio na Brodu, verovali ne, Beogradu na vodi. Tako da opet se vraćamo apropo mog vođenja slobode misli, govora, da preispitujem neke određene autoritete, a ono što je bilo interesantno, pitanje opet da se vratimo, šta to mi podrazumevamo danas pod pobedom, pa onda da čujemo otprilike kako je to izgledalo. Pobeda bi bila promjena ovog sistema u kome živimo, znači ne samo promjena vlasti, nego promjena celog sistema i da pokušamo da od ove zemlje napravimo mesto koje može da se pristojno živi. Moj brat mi je pre neki dan poslao sliku. Živi na Dorćolu, bio je šokiran zbog ovih radova, mora nekom drugom ulicom i ispred slovenačke ambasade je vidio ljude u redu za radnu vizu. I setio se onih vremena od pre 20-30 godina kad smo stavili redovima za vize, ali neki boga mi za te da zauvek odu iz moje generacije, a neki samo da možda malo nekad putuju po Evropi. Iz moje generacije na 25 godina mature više ljudi bilo u Torontu nego u Beogradu i to je jedna ogroman problem Srbije, to je jedna rupa koja nastaje odlaskom ljudi, sad se taj egzodus ljudi ponovo povećao,
kažu da je zvanično 60.000 ljudi ode godišnje, 38.000 se manje rodi, nažalost, nego što umre, to je 100.000 manje svake godine, to je za 30 godina Srbija ispod 3 miliona ljudi. A, mislim da nije dovoljno samo promeniti Aleksandra Vučića i njegov režim, nego napraviti jedno drugačije društvo kome će ljudi moći da i da kažu šta misle, da ljudi koji rade neke javne poslove imaju odgovornost za to. I to je po meni pobeda. Do pobede se, nažalost, u ovoj situaciji, to je moje mišljenje, neće doći izlaskom na ovakve izbore, nego moramo doći do toga da vlast nateramo da izbore napravi pravim izborima, ne ovim. Kada govorimo o izborima, pošto mislim da je to sad tema o kojoj se najviše priča, jasno je, Aleksandar Vučić vlada strahom, vlada takozvani medijima. Slažem se, Svesno Pešić koji rekla da nisu novine ove koji pišu 492 laži u 6 meseci. Vidim da sam tamo dosta dobro kotiran, to mi je drago. A ono što ću vam dati još jedan podatak da biste shvatili o kakvoj mi situaciji pričamo o izborima, jeste podatak da je u poslednjih mesec dana Aleksandar Vučić na televizijama sa nacionalnom frekvencijom imao 783 pojavljivanja. Znači, tu spadaju Radio Televizija Srbije, Radio Televizija Vojvodine, Pink, Happy, O2 i Prva. 783, što izjave, što gostovanja od pola sata, sat vremena, što pres konferencije gde se prenose u celini. U isti tih mesec dana niko od ljudi koji drugačije misli, nego namerno govorim tako, a ne ljudi iz opozicije, nije bio nijedan jedini put. Mi moramo svi da shvatimo da u ovom trenutku u Srbiji, po mojoj proceni, bar 2/3 građana Srbije nema nikakvu informaciju, nikad ništa nije čulo od ljudi koji drugačije govore, drugačije misle, za njih je istina ono što objave te televizije, ove novine. To sam govorio i time ću polako završiti moj svoj prvi deo, pošto nas ima dosta. Kada je Krik objavio ovu najnoviju, nije afera, nego dokazana stvar za Predraga Malog, onda su oni pustili tu informaciju da neki čovek kao novinar Krika prati njegovu ženu i dete. Onda se ovaj iz Telegrafa Lađević pojavio na Pinku, to objašnjavao. Onda su svi to ponovili, celu kampanju napravili, na kraju su ispostavili, nema veze naravno ni sa tim. Ali mi svi podcenjujemo činjenicu da 75% Srbije je čulo samo to i za njih je to istina. Oni nikad nisu čuli ovaj prvi deo priče, ono što je istina, nikad neće ni čuti. U takvoj situaciji po meni je besmisleno razmišljati o izlasku na izbore i davanju legitimiteta Aleksandru Vučiću. A oni koji kažu, pa ajde da izađemo, šta će biti ako ne izađemo dan posle, ja ih pitam šta će biti ako izađemo dan posle. A kome će u Srbiji biti bolje? Osim možda nekim poslanicima kojim je to motiv da sede tamo i da primaju platu. Ja mislim nikome neće biti bolje u Srbiji i mislim da to nije pravi put. I mislim da mi ovde svi koji sedimo možda nemamo ista razmišljenja, iste metode ili bilo šta, ali mislim da svi želimo isto i da možemo da razgovaramo, što već velika razlika u odnosu na ljude koji su danas, nažalost, ja to ne volim da kažem, ali sa druge strane. Što se mene tiče, da, svi želimo isto, da bude bolje. Da bude bar malo bolje, malo pristojnije, malo urednije. A, što se tiče ljudi, 60.000 ljudi koji je otišlo, zar to nije možda njihova neka mala pobeda? Ostati u Srbiji, je li to, gde smo po tom pitanju, odnosno čemu sve to? Kukanje, nemamo dovoljno vremena, imamo tiranina koji rukovodi svim i svačim, jedino što se kaže ne siluje žene na očigled svih nas. A, obraćanje glasačkom telu koje je uplašeno, zastrašeno, kojega više i ne interesuje, mogli bi da shvatimo da su to gubitnici. I sad ovde ono glavno i najbitnije stvar jeste, mi moramo da se borimo za te gubitnike da bi pobedili. Da bi oni možda mogli da promene svoje uverenje i da vide da može taj zajednički interes da malo bude bolje svima bolje. Sad, to dolazi od Dragana Đilasa koji je bio
u situaciji da poboljša situaciju i da pomeri te neke institucije za koje smatra da nisu dovoljno uradili posao. Da li mu dati popravni ili negativnu ocenu i ne dozvoliti mu da ponavlja taj razred, to će biti na njegovoj ličnoj snazi kapaciteta kako da dopre do svih tih glasača da bi im oni povratili to neko određeno poverenje. Jer, da se razumemo, on je jedini ostao od svih tih ljudi koji su otišli u Toronto na tu, kako da kažem, maturu. I on je pokazao i dokazao da s jedne druge strane može se uspeti u Srbiji. On je bio vrlo uspešan preduzetnik. Svrstali su ga u tajkune, nabacuju mu neke milione, gazilione da ima. I ja bih želao ovom prilikom da podržim Đilasa u smislu da on vidi taj sistem u kome će i njegov lični autoritet da bude preispitan, da li je zlopotrebio narod, poverenje i celu tu svoju poziciju. Jer, kao što smo videli do sada, nikada se nikakve konsekvence nisu desile, osim samo u nekom revolucionarnom istorijskom delu. Ne da priželjkujem i prozivam krv, ali generalno se ništa nije promenilo. Miševi su ostali miševi, svaki dan neka ovca se rodi, a taj narod koji ide za svojim čobanom kao marva, kao stoka, i dalje će ići, jer čini se da nema neki drugi izbor, jer sve to što je ponuđeno jeste samo priča. Jer dela i sve ove ostale stvari možemo da vidimo na konto tih malih mesta, bilo da je to Šabac, bilo da je to ovaj novi optimizam, i to opšte kukanje za tim RTS-om, za Pinkom i za svim ostalim. Dragan Đilas je bio kralj sekundi, kralj medija. Možda bi trebalo opet videti da on pobedi i da postane taj kralj medije, da pokaže kako u suštini je adekvatno kritikovati njega kao autoritet, vlast, kao, ne znam nija šta, ultimativnog robovlasnika, i sagledati možda neke druge perspektive, ne bi li se svi oni našli u tom nekom zajedničkom da žele bolje i da je to adekvatno. Ali morat ćemo tu da normalno da poslušamo kako Jovo Bakić sagledava šta je za njega po pitanju pobeda. Pobeda bi bila kada bih video kako plivaju po Savi i Dunavu. To bi bila pobeda. Dakle, i neće biti pobede bez njihovog plivanja. To je nešto što treba da shvatimo, jer ovde sigurno izbornim listićima neće biti pobede. Onaj ko to misli, ja mu želim svu sreću u životu i želim mu da bira i dalje, ali tako se ovo završiti neće. I u tom smislu, to je za mene pobeda, a nadam se da će biti, što bi sociolozi rekli, posmatranje s učestvovanjem. Te međufaze su najbitnije. I Dobrica je pomenuo jedan značajan broj međufaza, pa ne bih da ponavljam. Dakle, to je nešto što je neophodno. Ako opozicija želi da bude verodostojna kao buduća vlast, trebalo bi da nas se okupi umesto 20-ak do 30-ak, par hiljada kada pokušavaju neku staricu da izbace na ulicu. Dakle, ako bismo zbog par hiljada dinara duga, usled čega sledi izbacivanje na ulicu, bili nas barem onoliko koliko nas je u šetnji na sprečavanju deložacija, onda
možemo da se nadamo. Onda možemo da shvatimo da je to pobeda. I jednom pobedom i drugom pobedom, onda smo nešto već uradili. Dakle, dokle god mislimo da ćemo šetnjama sprečiti bilo šta, grdno se varamo. Ni režim Slobodana Miloševića nije pao zbog šetnje, nego je pao zbog toga što Nebojša Pavković i Milorad Ulemek Legija nisu poslušali naređenja Slobodana Miloševića. Prema tome, nije pao zbog poraza na izborima, nego je pao zbog toga što je pokojni Zoran Đinđić napravio neke dogovore. Ti dogovori su bili truli. Zoran Đinđić je bio talac te politike. Nažalost, izgubio je život kada je shvatio da tako ne može. A ključno je pitanje, i ovo je vrlo ozbiljna stvar, ovo nije stvar koja je pitanje diskusije, nego je pitanje ozbiljnog političkog i, ako hoćete, sociološkog uvida. Mafija sa vlasti dobrovoljno otići neće. Ona može izgubiti na izborima, pazite, i tada izgubio je Slobodan Milošević. Socijalistička partija Srbije nije izgubila izbor. Socijalistička partija Srbije i Demokratska partija socijalista Crne Gore su mogle da formiraju vladu. Ono što je tu takođe važno jeste međunarodni činilac. Plivanje po Savi i Dunavu ili u Savi i Dunavu se neće dogoditi dok međunarodni činilac to ne aminuje. Zašto? Zato što smo mi banana država. Sve ovo, setite se, Slobodan Milošević je bio garant mira na Balkanu kada je 21. novembra 1995. potpisao Dejtonski sporazum. Dve godine je bio garant mira na Balkanu. Šetali smo na minus 10, evo gledam ovde gospođu, moju dragu koleginicu Vesnu Pešić. Dakle, šetali smo 3 meseca po minus 10 je bilo nekim danima. I šta? Felipe Gonzalez došao, lek speciali, sjajno, ali je došao posle smrzavanja od nekoliko meseci. O čemu je reč? Mi smo duboko zavisni kao periferija svetskog kapitalističkog sistema i u tom smislu ne treba očekivati da će samo naša volja, energija biti dovoljna, ali naša volja i energija su neophodne. Inače, ovo može da bude erdoganizacija, ovo može da bude đukanizacija, dakle, može da traje decenija. Ako ste čuli, ne baš optimistično, ali definitivno definisano da smo banana zemlja, da smo kolonizovana zemlja, da se ne pita ni ovaj dugački, ni ovaj mali, ni slina, ni bala, ni jutka, ni butka. Pita se ceo svet. U našoj evoluciji, kako da ne postanemo ili kako da ne ostanemo, banana zemlja jeste opet na neki način do samoorganizovanjeg, do nalaska i pronalaska pravog rešenja. Mislim da je dosta interesantno da vidimo kako je odreagovao Đilas po pitanju tog plivanja, zato što to ima neke prizvuke tih dugačkih cevi, tih nekih testera, tih nekih vešala, tih nekih radikalnih formativa, iako oni zvuču objektivno, po meni realni, da vidimo kako je to prokomentarisao pretendent, odnosno neko koji je bio na vlasti pre.
Pakića i njegov način komunikacije, ali pre nego što nastavimo, morao bih da ipak čujem objašnjenje šta znači to da plivaju Savom i Dunavom, to me interesuje. Ako znaju kraul, kraul, ako prsno, prsno, mogu i leđno. A meni je bilo važno da plivaju živi, zato što znate, ovde da, ovde u ovoj zemlji se svaka reč hoće lako zloupotrebiti i napraviti od strane onih, objašnjavao sam kako funkcioniše cela stvar. Ja nemam neku želju da oni plivaju, moram to da vam priznam. Ni sam nešto ne volim previše da plivam, tako da možda je to zbog toga, a možda zbog toga što je... Ko je tebe prozvao da plivaš, Dragane? Drugo, kako ljudi prihvataju te reči? Pa treba da ih prihvate onako kako jesu. Da li su električne testere, motorne testere, da li su duge cevi? Mi svi želimo da izbegnemo realnost svega toga. Ali pošto se već najavljuje sukob među narodom preko već Saveza Srbiju, kaže u slučaju ovoga, onda možemo da imamo ceo formativ društvenih nemira koji podrazumevaju i te neke gore stvari. Ne vidim razloga zašto bi to tako zvučalo da ljudi plivaju, da izvinete, uz brdo ili uz reku. Ja se zalažem da se ovde promeni zaista sistem i da bude drugačije, ali se zalažem i za to da u jednom trenutku prestane ta jedna stvar koja se stalno dešava u Srbiji već stotinu godina, da je neki sistem osvete ili nekog revanšizma. Ja se zalažem za pravdu, odnosno da svi koji su kršili zakon, bez obzira da li se zvao Aleksandar Vučić ili se zvao nekako drugačije, za to odgovara, a da to bude... Nadam se procesualno sa neki bolji pravnik od ovih koje je Vlada Gajić malo prepomenuo. Da napravimo institucije koje će taj deo posla zaista uraditi, mislim. To je suština. Da te institucije, smatram to i to sam više puta rekao, pošto sam bio i član i dve godine u vreme opozicionog delovanja predsednik Demokratske stranke, da je greška stranke koje sam bio član što nije dovoljno izgradila institucije u ovoj državi, u ovom sistemu koji bi nas onda branili od toga da ako se desi ovakav rezultat izbora kao 2012. ne može da ode na ovu stranu. Je li to taj ponavljački faktor da ispravimo ono što smo pogrešili, da promenimo ono što promeniti se ne može, jer, aj ljudi, nemoj da se lažemo, svi ljudi koji su bili u poziciji da manipulišu i da zloupotrebe biračku volju, oni su to do sada i uradili. Sva obećanja politička su bili njihove laži i oni su postali zatvorenici tih svojih obećanja. Zato se teško i prolazi kada dođe jedan profesionalni političar kome možeš samo da daš poverenje da kreira više problema nego što ih je bilo, a da ne vidiš ni jedno rešenje. Rak rana našeg društva jeste korupcija. Rak rana na dva načina može da se odstrani. Ili rigoroznim sečom, kako god to da zvuče, odstranjenje tog stranog tela sa šansom da preživi uz neku kemoterapiju ili da pusti to telo da samo izumre u sam svom, da kažem, ovom pravcu samo korupcije i samo jedenja i uništavanja društvenog dobra radi lične koristi. Prema tome, tih 60.000 ljudi koji je otišlo, oni neće biti deo toga. I Srbija neće nastati jer oni će naći neko mesto gde će verovatno se razmnožavati u ljubavi i sreći gde god da ih put odneo. Zato se oba Srba na neki način pokazuje rezultat. Rezultat korupcije u Matici, u Srbiji, je sistem, apsolutno, koji se slažem da treba da se promeni, ali on se ne menja mirnim putem, on se ne menja na način na koji bi trebao da se menja negde gde to izbornom voljom može da se uradi. Jer narod je ili prepametan, ili priglup, ili preuplašen,
ili pre nezainteresovan da bi šetali ili da bi otišli da spašavaju nekoga koga će da izbace, jer oni znaju da su sledeći. I to je sistem koji treba promeniti, ali mislim tim mirnim putem i tim blagim antibiotikom nekako više mi liči da Jovo Bakić ima bolju, da kažem, dijagnozu kako bi to moglo da se uradi. U svakom slučaju, vrlo moguće da grešim. Što tiče ovog okruglog stola, ja smatram da mora da se razgovara, da taj deo nije sporan. Čak sam i rekao, i pristao sam prvom tom okruglom stolu, kad su pitali zašto s tim ljudima, ja sam rekao, pa mislim, znate kako, ajde da napravimo anketu da imamo ko bi bio prihvatljiv s one strane, verujte mi, ne bi našli baš neke ljude za koje bi rekli ovi su potpuno okej. Ali ja imam dve stvari kao problem, a to je što taj okrugli sto prvi put nije bio takav kakvi su posle organizatori govorili, konstruktivan, ne znam šta je konstruktivno, uvređanju, dobacivanju, prekidanju i tako dalje. A i napravila se ta atmosfera da se tamo vode neki pregovori, tu će kao nešto da se ispregovara. Vlada je to objasnio. Celokupna srpska opozicija, uključujući i organizacije i pokrete, evo tu je i Ne dajmo Beograd, je u decembru mesecu potpisala jedan papir, naravno da se puno papira pojavljuje, svi zaboravljamo, gde smo rekli šta tačno u kojoj oblasti treba da se uradi da bi moglo da se priča o izborima. Onda je ekspertski tim napravio svoje, što kaže vlada, ublažio sve to, mi smo rekli, dobro, mi ćemo to da prihvatimo, evo, verujemo tim ljudima, to je to. I sad nema tu šta da se pregovara. Sad neko dođe i kaže, pa vi uslovljavate. Pa šta sad mi uslovljavamo? Ljudi koji stručni rekli to treba, mi rekli prihvatamo, e sad biste vi od tih 42 da prihvatite, ne znam šta, mislim, ne može tako. Inače, ja moram to da vam kažem. Ja smatram da, i ja sam to rekao javno, ja se zalagao još u julu mesecu da se proglasi bojkot izbora ovde, jer naravno 6 meseci najboljih medija na svetu neće moći da promeni ono što 7 godina ljudima se nešto plasira. Opet vlada, malo pre smo ćaskali, pomene Žaklinu i prilog na N1, kad je bio Macron i ovi ljudi koji su dovedeni tamo, i pitao ženu, pa vi znate da je Francuska priznala Kosovo? Ona kaže, pa vidjet ćemo to još. Mislim, šta ćemo videti još? Znači, ti ljudi žive u tom filmu. Drugo, nisu samo mediji. Taj strah koji vlada Srbijom, oni koji idu po Srbiji to znaju. Ti ljudi koji ne smiju da iskažu svoju volju, to nije bilo, evo ja pamtim, ima ovde još ljudi koji pamte, to nije bilo ni u vreme Miloševića. Na taj način zaista nije bilo. To znači da dok ova vlast kontroliše javna preduzeća i sve to što kontroliše i pritiska te ljude da glasaju kako glasaju, nema slobodnih izbora. Mi znamo da ogroman broj ljudi prima platu što se ne pojavi na radnim mestima gde su formalno zaposleni. Znači, oni ljudi glasaju, to su stotine hiljada ljudi koji glasaju na taj način. Znači, ovde nema nikakvih uslova za izbore. I ja sam rekao da stranka koju ja predsedavam, ali ošte ne sporim pravo drugima da prisustvuju okruglim stolovima i nastavit ću taj svoj stav, a mislim da je ovaj ponedeljak dobar primer, odličan jedan model. Raspravljamo o slobodi medija na sastanku koje mediji ne prisustvuju. Pa ja dok to izgovaram, mislim, jasno je koji je to nonsens. Jednostavno, ovde mora sve da se menja, i REM, i RTS, i da se prihvati zahte koji smo podneli još u februaru, da se ukine informativni program na Pinku pre nego što ukine nacionalna frekvencija. KRIK je dao ove podatke koje je dao, ja sam sad pročito, mogu da dam i po televizijama da vidite kako to izgleda. U toj situaciji nema izbora. U toj situaciji ja razumem i možda ponekad preterano jaku reakciju i sa naše strane, i zamerao sam nekim svojim saradnicima, nekim rečima koje koriste, stalno vas napadaju, stalno vas pljuju. Ja možda nisam baš najbolji primjer, pošto sam malo pretemperamentan i kratkog fitilja, pa svašta umem da uradim i kažem, ali zaista je teško ostati miran i razuman. I ja sam to rekao još pre 6 meseci, me ću završiti. Jel može neko ovde danas da zamisli u ovoj atmosferi, evo sad, ubede svi ovi stranci, pritisci, ubede kao opozicija na izbore. Izađe na izbore opozicije. Ja u to inače apsolutno ne verujem, ali zamislite samo to. I vi imate izbore u Srbiji u ovakvoj atmosferi. Pa šta mislite šta bi se dešalo po tim biračkim mestima? Ta agresija, ta mržnja koju oni šire stalno. Pa
to bi eksplodiralo na tim biračkim mestima. Pa ko zna šta bi bilo? Ja sam rekao, tu i neke žrtve pale u svemu tom. Pa oni ljudi nas i naše prijatelje tuku u mirnodopskim uslovima, ne izbornim uslovima. Oni tuku ljudi. Oni prebijaju. Mnogo toga se ne prijavljaju, se plaše. Oni ljudima prete, ne da oni ostaju bez posla, nego žene, deca, gde. I završit ću time. Ja sam gledao kako izgleda materijal Srpske napredne stranke, dobio sam od nekih ljudi kopiju toga za ulicu u kojoj ja živim. Za svakog građanina u Mileševskoj u kojoj ja živim ima broj od 1 do 7. Glasač, član, simpatizer. Za svakog čoveka tamo piše šta mu treba da je nekad nešto tražio. Gde mu radi dete, gde mu radi neko drugi. Za svakog čoveka u Mileševskoj na Vračaru. A onda u Lučanima znate kako to izgleda. U takvim, takvoj situaciji sve je obesmisleno. I verujte mi, bez obzira na sve pritiske, mi ako ostanemo u sve naša neslaganja, posebno gospodin Bakić, ja ili drug, nije važno, mi imamo dosta naših neslaganja. Ali ja verujem da svi koji sedimo ovdje, zaista iskreno hoćemo ovo da promenimo. A kad to budemo uspeli, onda će ih neki juriti, a neki će pokušati sprečati da ih neko juri, ali je važno da napravimo zemlju u kojoj će svako moći kaže šta ima da kaže slobodno, iz koje ljudi ne odlaze i u koje nije kao što je danas ovde. Rumunija, rekao je malo pre student, moj prijatelj, 350 euro su oni prošli u platu 2012. Danas imaju 660. 310, skoro duplo su porasli. Mi smo na 400 i nešto uz ovo. Znači, nema tu budućnosti, to je siromaštvo, dok se to ne iskoreni, nema šanse za ovu zemlju. Hvala. Ali iščupati repu ne mogo smo. Uvati smo se svi ono pozadi, čupamo. A politički revanšivizam odavno je bio poznat. U našoj zemlji nikada nije bilo političkih neistomišljenika, nego samo političkih neprijatelja. Suočiti se sa tim, ne vidim razloga zašto bežati od toga. Problem je što kao u Radovanom III, kada je Stanislav došao kod Radovana, rekao, ali ostaćemo strašno malobrojni. 60.000 ljudi koji bi mogli to da urade i ljudi koji su mogli da iznesu sve te konkretne promene, više nisu prisutni. Ostali su samo koruptivni, rakom zaraženi elementi koji su navikli da se hrane onako kako se hrane. Kombinacija Džigi Bao i Idi mi dođi mi. Šta reći kada su to samo opet konkretne priče, a da ne može da se ne sagleda samo jedna reč, a to je revolucija. Evolucija u novi sistem kod nas neće biti skoro. Spiskovi koji postoje, to je dobar razlog možda da se skrene, što se kaže, u šumu, ali živo me interesuje da čujemo opet šta kaže Jovo Bakić po pitanju njegove vizije i njegovog bojkota, jer čini se da mnogo više se slažemo da je tu možda jednodnevna pobjeda u bojkotu nego izaći na izbore. S mafijom se ne razgovara. S mafijom se može pregovarati, to je isključivo u jednoj stvari, uslovima njihove predaje. E sad, bojkot je po meni malo naduvana tema. Bojkot je pitanje političke taktike. I u tom smislu, sutradan se može pojaviti politički preduzetnik koji će izaći na izbore da nema nikakve veze sa Aleksandrom Vučićem. I ono što je moj kolega i jedan od čestitijih ljudi u srpskoj politici, gospodin Lutovac, rekao, dakle, on može da iskoristi šansu bojkota ostalih u opoziciji, dobiti jedan značajan broj glasova, postati vrlo bitan činilac na opozicionoj sceni i političkoj sceni. Recimo kao Beli, da.
belog su kupili, nekog drugog ne moraju kupiti. Dakle, to je, to vam je politika. E sad, izbori kao izbori, rekoh, pa ću ponoviti, neće rešiti ništa. Ali to ne znači da će bojkot kao bojkot nešto rešiti. Jer vi možete bojkotovati i šta ćete onda? Šta ćete onda? Recimo, ljudi koji na lokalu imaju neko učešće, kao što je, ne znam, Lokalni front u Kraljevu ili u Paraćinu je vlast, zapravo iz opozicije na republičkom nivou, u Šapcu je vlast iz opozicije na republičkom nivou, oni će izgubiti i to malo uporišta koje opozicija u Srbiji ima. Drugim rečima, to su stvari političke taktike o kojima treba hladne glave razmišljati. Oni su samo staklenik, možda neke šanse i pravca i puta, ali šta to vredi kada druga mesta su u jednoj drugoj vrsti staklenika koji se zove septička jama, straha i bola? Nije izdajnik. Ja bih voleo da se manemo tih crno-belih, manihejskih podela. Nije izdajnik onaj koji učestvuje na izborima. I kad razgovarate sa diplomatama, oni ne razumeju ideju bojkota. I sad vi ako bojkotujete, sigurno ne možete imati podršku onih međunarodnih činilaca koji su vam potrebni da biste došli na vlast jednog dana. Da bi bili sluge njima ili završavale te poslove koje očekuju od strane Vučka da završi, a on nikako da završi, dokle još uzima sebi neko vreme da može da drpa, pa onda kasnije da pusti da se desi kako se desi. Ne znam. I ovo, da li je to rešenje? Dakle, to vam je tako, sviđalo vam se to ili ne? Ne sviđa mi se nikako. Drugim rečima, to su odluke o kojima valja dobro razmisliti. Sam, potpuno mi je sve jedno. Moje kolege iz samoodbrane masovno su za bojkot. I to vrlo izrazito, jako. Sam ne spadam u te zagovornike da će to sigurno rešiti problem, jer znam da neće. I slažemo se da neće. Ali će rešiti jednu stvar. Rešit će jednu stvar. Da ne budemo manipulisani i vučeni za nos, da mislimo da postoje fair, normalni izbori i da je to demokratija. Jer nije. Niti je opozicija išta mogla da učini za sve ovo vreme u Skupštini. To sprdanje i laprdanje, to gubljenje para na sve te diplomate koji ne razumeju šta je bojkot. Pa zašto bi diplomata razumeo da je bojkot? Njegov posao je da diplomiše. Boli njega baš ona stvar za narod i za sve te stvari. Narod treba da nađe nekog Mateju Gupca. Treba da se digne kuka i motika. Treba da svo svoje pravo društvenog neslaganja ispolji na način koji nije šetački, već društvena neposlušnost. Kada bismo bili toliko odlučni da se stalno pojavljujemo, čim čujemo, a postoji grupa ljudi čiju majicu ja nosim, pa kad god nekoga pokušaju da izbace s ulice, da se pojavimo tamo u što većem broju, onda bi bojkot imao smisla, jer bi to značilo da ćemo mi određenim oblicima građanske neposlušnosti dovesti vlast do toga da će morati da sa nama pregovara. A ovo
što je Vučić uradio, dakle što kolega Lutovac zove okrugli sto, to je u stvari zamajavanje i opozicije i javnosti. I... ja mislim da bi oni trebali napraviti one svatovske stolove i da postoje gosti u ćošku, čisto da bi Ivica mogao da duva u trubu i da im odsvira neku pesmu. I u tom smislu, meni je žao što je deo opozicije na to, tako da kažem, naseo. Ne možete verovati nekome ko je 7 godina na vlasti i nije pokazao nimalo sposobnosti za razgovor. Da je sada odjedanput postao razgovor u sklon, dijalog u sklon. To se ne dešava. Drugim rečima, morate ga naterati na pregovor. Kako ćete ga naterati ako ste u ovom trenutku slabiji? Tako što ćete iskazivati razne oblike građanske neposlušnosti. Ja navodim jedan koji je po meni najbitniji. Najbitniji je zbog čega? Zbog toga što je nepravda koja se vrši nad ljudima koji se izbacuju zbog nekoliko hiljada dinara na ulicu duga, ona je najveća. To je nepravda koja vapi za ispravljanje. U tom smislu, ključno opoziciono delanje jeste da pomogne svakom pojedinačnom građaninu u nevolji. Ako to uspemo, onda ćemo mi biti verodostojna opozicija. I onda će bojkot imati punu snagu. Ako, međutim, mi kažemo bojkot, a iza toga ne slede akcije građanske neposlušnosti vrlo efikasne, onda od opozicionog delanja neće biti ništa. A plivanje u Savi i Dunavu samo pusta želja i snovi. Dakle, put do plivanja, pa onda ćemo im lako davati pomoć. Kad nekom pozli, iznećemo ga na obalu, dati mu pomoć, pa na sud, do zatvora i tako dalje. Ali pre toga moraju da uslede ovakve aktivnosti. A inače, bojkot kao bojkot, bojkot kao parola ne znači puno. I u tom smislu se ja sa kolegom Lutovcem potpuno slažem. Dakle, bojkot ima smisla ako smo u svojoj glavi raščistili, pa onda krenuli da pomažemo svakome u nevolji. A u nevolji je veći deo građana Srbije. Dakle, to je ključna stvar. Inače, činjenica da je opozicija morala da pravi sporazum s narodom govori da je postojao spor političkih stranaka i naroda. Inače, ne bi bilo potrebe za sporazum. Dakle, taj sporazum je mrtvo slovo na papiru ako nema konkretne akcije pomaganja ugroženim ljudima. A bojkot kao bojkot ima smisla tek ako se pomaže ugroženim ljudima. Izgleda, sam sad poslao ovih Jovinih reči, ali kako je probat ću budem advokat opozicije, ali kako je, zašto ide zaći na izbore na kojima apsolutno nema nikakvih uslova za izlazak na izbore? Kažem, ok, neka opozicija nije za bojkot, ali zašto izlazi na onog da gubilište? Rekao bih da postoje sposobni politički preduzetnici. Dakle, neko u ovom trenutku nije previše jak po opoziciji. Želi to da bude. Ako opozicija bojkotuje, eto njemu prilike. Ukoliko je dovoljno vešt, Vučić će mu omogućiti mrvice na medijima, on će te mrvice iskoristiti, pojačat će svoju političku poziciju. I u tom smislu, pazite, to je legitiman politički stav, legitimno političko razmišljanje. Posle će sa znatno moćnih pozicija
razgovarati i u opoziciji i uopšte na političkoj sceni. Dakle, politika vam je iracionalni manevarski prostor u kojima različiti politički delatnici malo i intuitivno nastupaju. Ako politički preduzetnik vidi da je nešto u njegovom interesu ili ako želi, na primer, da probije neku političku ideju koja u ovom trenutku nije zastupljena na političkoj sceni Srbije, zašto to ne bi uradio? Sa njegovog stanovišta to je potpuno legitimna stvar. A posle se može ponašati vrlo principijelno kao i drugi opozicionari, samo što će biti znatno moćniji nego pre toga. To vam je politika. Dragi prijatelji i poštovi neprijatelji, treba podržati novi optimizam. Treba se nadati, ne zato što nada zadnja umire, nego zato što ima zašto se boriti i sa te strane treba slušati i pratiti ove ideje, jer iz svega ovog nešto će se izroditi i nešto će se desiti. A ja bi vrlo rado podelio sa vama i drugi deo epizode u kome govori Zorana Lutovac i Vladimir Gajić, koji isto imaju neke konkretne i direktne ideje, ali koje opet sa sobom znaju da se sukobe, jer u takvom životu i takvom sistemu živimo. A dotle, šta da kažem? Gledam staru majku, poruke stižu sa svih strana. Sve mi bre zabrani ste u rođenoj kući. Odlazim. I like to be in America. Okay, by me in America. Prokleta je Amerika. Dođa vola sa mnom. Samo ti putuj daleko. Nebo je palo, a Srbi hrle da krenu. Odlazim ti, majko. I svuda gdje je srpska duša koja, tamo je meni otadžbina moja, moj dom i moje rođeno ognjište.